Etno-umetnički klub Čerenski je ovog vikenda obeležio 7 godina uspešnog rada i očuvanja tradicije i kulture našeg kraja. Počeli su sa folklornom sekcijom, a zatim se proširili i na sekciju Prvenik, pevačku grupu, edukativnu radionicu za mlade, plesnu školu, a nastavit će i sa realizacijom novih ideja u radu svog kluba. Učestvovali su na više od 200 manifestacija kod nas, širom Srbije i u inostranstvu. I ovaj jubilej obeležili su bogatim programom, takmičenjem u pripremanju posnih jela, izložbom modernih predmeta i suvenira izrađenih u tkačkoj radionici, mini sajmom izdavačke kuće Beoknjige iz Beograda, promocijom knjige Narodni običaj i verovanja Stevana Krsteca, koja je dan kasnije predstavljena i u Raški. U programu je učestvovao i dokazani prijatelj kluba, profesor Dragutin Maslovarić. I kulturno-umetničko društvo Jelek iz Vrnjačke Banje. Jubilej, 7 godina uspešnog rada, je i prilika da se najodanijim članovima i prijateljima kluba uruče zahvalnice, a svima se obratio predsednik kluba Mile Jasnić. Dobroveče, Banjevčani. Dobroveče svi vi koji ste večeras ovde. A pre svega da se zahvalim našim vernim članovima za ovih 7 godina koji su imali poverenja u ideju i u program Čerenskog. Hvala onima koji su istrajali i opstali. Nažalost, imali smo i oni koji nisu verovali, ali Čerenski i pored takvih nevernika ide dalje. Večera smo pokazali ko smo i šta smo, naravno uvek to i pokazujemo. Još jednom, hvala vam svima, hvala vam na onome što ste pokazali vašim prisustvom, što ste pokazali vašim velikim, da kažem, požrtvovanjem da udenete po neku nitku u kulturu ovog jednog zamrlog Valjevca i zamrle kulture ovde. Etno-umetnički klub Čerenski nije samo kud, nije samo folklor. Etno-umetnički klub Čerenski je spoj mladosti i iskustva, spoj je one kulture prošlosti, kulture sadašnjosti i spoj je onoga što će biti. Kao i obično, kada god su u pitanju članovi Etno-umetničkog kluba Čerenski, svaka manifestacija se završi na pravi način, veselo i uz kolo.